Jedno iskustvo koje nikad nisam pričao, a nije tako davno bilo, je imao sam jedan auto koje sam specijalno odvojio za humanitarnu pomoć, gde sam svakog dana u 9 sati, pola 9, odlazio da podignem hleb iz jedne pekare koja se zvala Corner Bakery, kao pekara na ćošku. Interesantno, kad sam krenuo s tim kolima na rezervaru, je bilo pokazivalo kao da ima jedna četvrtina još. Ali upalilo se svetlo. Ja odem po hleb, lampica se ugasi. To znate gde idem. Sutra dan opet, ja krenem, lampica upaljena, dok vozim idem po hleb, lampica se ugasi. 7 dana ja nisam gorivo punio. 7 dana se palila lampica i gasila. Po polasku se upali, po povratku se ugasi. Pa ko je punio gorivo? Ja nisam stavio na benzinsku pumpu nigde. Nije bilo baš blizu neki put. Ali je htjelo da mi kaže, sljedećih 7 godina bit će novaca za gorivo jer si odlučio da hraniš beskućnike svaki dan. Mi ne znamo šta će Gospod učiniti ako ne napravimo taj neki korak napred. Mogu vam reći iz mog ličnog iskustva. Iskustva na šta? Drže, govore nam, samo idi, nastavi dalje to što si radio. Ne želim da se hvalim opet, jer mnogo puta nekad mi braće kažu, hvališ se. Hvališ se, s kim se hvalim, braćima i sestri? Sa Gospodom. I ne da se hvalim sa Gospodom, imam jedno drugo iskustvo koje ću sad samo da nastavim. Ručak sa Gospodom. Bio je to jedan kišni dan u Kaliforniji, pošto nema kiše, ponekad po 3 godine nema kiše. Ja mislim da, kao da Ilija ima neke koji se molio da nema 3 godine kiše, 3,5 godine, ali kod nas po 3 godine nekad nema kiše. Ali tog dana je padala kiša. Ja sa mojim radnim kombije sam prolazio i primetim jednog beskućnika koji je išao po kiši. Ja mislim, zašto sad on je po kiši, zašto je stao negde u stranu, pa da ne kisne bar na kiši. Ne, htjelo je nešto drugo da mi kaže. Vidi, ti u tvojim kolima imaš duplu garderobu, jer kad ti pokisneš da imaš da presvučeš se. E, sad treba nekom drug da obučeš. Tako je neki glas mi dolazio. Da li čuješ onaj tihi glas kad ti kaže u tom momentu da li poslušaš ili ne? To će biti tvoj odgovor. Evo već šta sam ja učinio. Zaokrenem ja i odem ispred njega i pitam ga, jel si ti ručao danas? Kaže, nisam 3 dana ručao. Evo, pogledaj malo, postite malo 3 dana, pa vi se da li možda bi trebalo za neke. A to svako za sebe ne kaže. 3 dana. Ja kažem, evo ide restoran ovde, idi tamo i tamo će se sretnemo. Ali kad smo ušli u restoran, a to je bio restoran kad kupite za $5 ili $6, možda jedete koliko god hoćete. Sad ne može ostati ceo dan, ali možda jedete koliko god hoćete. Rekao, a znaš šta, pre nego što idemo da jedemo, ide ti u muški WC, a on je bio neke visine isto kao ja. Tako Siniša, tu smo negde visine. Sad da li bi njegov svako paso meni ili više njemu. Sad dobro, sad. I presvuče se on u kupatu i onako suv, izvecno onako mokar je bio i sedno mi da ručamo. Ja kažem, ovdje ima hrana, primjer, za šta hoćeš da jedeš, kako god hoćeš da jedeš, nisi, evo sad izaberi, šta god hoćeš. A, kaže, ovo još nisam u mojih, da ne kažem, prvi 100 godina doživio kao oćer. Kaže, nikad ovako mi nekom nešto nije učinio. Nisu to neke velike noci, ali trebalo je stati, trebalo je napraviti zaokret, trebalo je imati garderobu, trebalo je uzeti vremena. Znate šta je najdragocenije? Novac ili vreme? Vreme je najdragocenije. Ako mi tineđerima ne poklonimo vreme, ne vredi što ja tražim da oni meni poklone, kad ja prvo njima nisam poklonio kad im je trebalo, dok su bili.
I pričamo mi tako. I on je odlazio tri puta, ja kažem, znaš šta, možda jedeš pa ideš ponovo. Ne, on je otišao i pet tanjira stavio ispred sebe. I jeo svega pomalo i malo. Gladan. A šta je gladnom? Najviše da se najede. Je li tako? I dok smo pričali tako o svemu, zašto, kako je sad ovo došlo da se ti u ovakvoj situaciji? Da li se nekad pitam u životu, zašto sam, kako je to da sam ja dospeo u ovu situaciju? Da li ste nekad pitali u svom životu? Ja znam, ja sam sam sebe pitao mnogo puta. Kako si sebi da dozvolio da budeš sad u ovoj situaciji? Izvinite. I izašli smo napolje, ja seo u moj auto, u moj kombi, on je produžio, ono njegovo delo staro i bacio, dobro mu došlo ova moja neka garderoba, jazda je bila polovna, ali bila suva i dobra garderoba. Ja prilazim prema semaforu i posmatram ga dok nisam stao na semafor, otišao je tamo, kažem, idi bar pored tamo gdje ima malo nasrnjstvo, kada ne pokisneš. I u nekoliko navrata sam ja pogledao, treći put kad sam pogledao, njega nije bilo više. I onda sam ja shvatio da ja nisam ručao samo s nekim beskućnikom, da sam ja ručao sa Isusom. On je mene stavio na test. Šta ću ja učiniti kad vidim za onog koji nema ništa? Moj najomiljeniji stih je Psalam 41, 1 do 3. Blago onome koji ne razume ništega. Gospod će mu pomoći i znate da je šta govori. Pročitajte sami pa ćete vidjeti. Hvala Gospodu što slušamo njegov glas, što se odazivamo, što želimo nešto da učinimo. Jer bez njega smo šutni, ništa ne možemo učiniti. A sa njim ćemo steći velika iskustva. Amin.